Meghan Markle progovorila je prvi put o preminuloj kraljici Elizabeti. Velikim intervjuom za magazin Variety, Meghan Markle je prekinula ćutanje nakon smrti kraljice Elizabete i progovorila o događajima koje je pratio ceo svet. Srećna sam što sam je poznavala. Zaista sam zahvalna što sam mogla da budem sa svojim mužem, da ga podržim, posebno u tim trenucima. Vrlo je lepo pogledati nasleđe koje je njegova baba ostavila na toliko frontova, rekla je Meghan o preminuloj kraljici. Elizabetu je nazvala i najsjajnijim primerom ženskog liderstva. Osjećam duboku zahvalnost što sam uopšte mogla da provedem vreme sa njom i da je upoznam. Meghan je govorila i o tome kako su kao porodica podneli taj gubitak. U bitnim trenucima u životu dobijate mnogo perspektive i to vas tera da se zapitate na što želite da usmerite svoju energiju. Mi smo sada uzbuđeni zbog svih stvari koje planiramo i koje smo gradili. Također smo fokusirani na našu fondaciju, mnogo našeg posla odnosi se na filantropski angažman. Rekla je Meghan Markle između ostalog i napomenula da, iako je bilo komplikovanih trenutaka, Harry je ostao uvek optimista. Kada je umrla kraljica Elizabeta, svi članovi kraljevske porodice oglašavali su se u danima nakon njene smrti. Međutim, Meghan Markle je to uradila tek sada. Inače, kada je Harry dolazio do kraljice da je vidi poslednji put 8. septembra, Meghan Markle nije bila prisutna zato što je Charles rekao sinu da njeno prisustvo ne bi bilo ispravno ili prikladno. Meghan i Harry odali su počast kraljici 2 dana kasnije kada su se pridružili princu Williamu i Kate Middleton i tada su se njih četvoro javno pojavili zajedno prvi put od marta 2020. Pored ovog što je rekla za kraljicu, Meghan je u ovom intervju otkrila kako izgleda jedan dan u životu nje i princa Harrya. Otkrila je da rade zajedno od kuće, da dele kancelariju i da im to pomaže da provedu značajno vreme sa njihovom decom, u ovo zaista posebnom trenutku u njihovim životima. Ona kaže da ona ujutru pravi doručak, pa zajedno spremaju decu za dan. Imaju mnogo sastanaka i obaveza, ali eto, uživaju. A kako vam se čine ove reči Meghan Markle o kraljici Elizabeti? Te reči su svi čekali. Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video ako vam se dopao i subscribeujte se na Trending.